Nikola Keljanović, čovjek o kojem svi govore. Nikola, dobro jutro. Hvala, bolje se našao. Svi pričaju o tebi, o tvom zlatnom Porsche-u i o tome šta se dogodilo na ulicama Beograda, ali ja bih volila da još malo držimo gledalce u neizvesnosti kada si ti u pitanju, da završimo ovu priču o sektama, o Indiji koja se našla u raljama sekte, koja je srpska princeza, odnosno unuka, jel' Savete Karađorđević, Vesna. Ja samo da kažem da je pitanje sekti, malo proširimo, da kažem, mind control, to je jedan pravac koji je razvijan u okviru američke države. Znači, kontrola uma na razno razne načine, kontrola emocija, masa, o tom smo sad pričali, da je to jedan široki dijapazon koji na mnogo širem planu uništava ljudi i menja njihovu podsvest. Nego što je, jer to su sekte kad se saberu, možda je to manji uticaj nego što je u stvari mind control programiranje i prediktivno programiranje koje nam rade preko televizija, govorim o globalističkim namerama, da nam menja, strukturu razmišljanja i da nas uvodi u neke dubine njihove. Za Indiju, na koji način je ona uvedena u celu priču? Nju je majka odvela taj dan? Pa izgleda da je ona vodila da prosto imala neke probleme i naravno isto verujući da će life coach, neki koji je afirmativan, jel, onako prema televizijama i prema društvenim mrežama, da će malo pomoći da se ona malo utemelji, međutim otišla na drugu stranu. Miroljube. Pa ja bih da se uključim u ovu priču sa Nikolom, mislim da je ona vrlo zanimljiva. Što se ovih sekretičke, mislim najbolje da čujemo da Nikola ima što više vremena. Ja samo molim vas da kažete roditeljima, to je jako važno, koji program da aktiviraju da bi zaštitili djece? Možete to da kažete, to je jako važno. Imate na internetu programe, ali to su na engleskom jeziku. Nije mi poznato da postoje programi koji blokiraju loše sadržaje na srpskom jeziku. Vrlo moguće da postoje. Ali možete da angažujete, ako roditelj ne zna, možda da angažuje bilo kog klinca ili nekog iz servisa za računare. On će da vam instalira za sitne pare taj program ako ne znate i blokiraju se svi. I taj program se stalno update-uje. Znači, kad se pojavi neki novi program sa destruktivnim sadržajem, taj program se automatski update-uje, znači instalira se nova verzija i dete jednostavno ne može da ulazi na sajtove gde se emituje nasilje, pornografija, ubistva i tako dalje, krvi i sve ono što je destruktivno. Tako da, koliko mi je poznato u Izraelu, postoji jedan čitav internet provider koji se zove Toranet, koji kontrolišu religijozni Jevreji i oni to finansiraju da pripadnike svoje grupacije zaštite. Mislim da bi bilo dobro kad bi Srpska pravoslavna crkva pokrenula, ona ima mogućnosti ekipu ljudi obučenih da napravi tako jedan program koji bi blokirao. Ali na engleskom sad već postoji, roditelji ako ne mogu sami preko pretraživača mogu da angažuju nekog, bilo ko klinca ko malo zna s računarima, on to možda im instalira. I dalje smo drugi po gledanosti u Srbiji kada su komercijalne televizije u pitanju i jutarnji programi. Nastavljamo u tom ritmu. Dobro jutro, Nikola. Dobro jutro. Nikola, hoćemo zajedno da pogledamo slike tvoga automobila. Može. Ajmo, molim vas, pustite taj zlatni Porsche, kako je lep, Nikola. Pa čekaj, pa samo neko koji je najveći hejter može da kaže da ovo nije lepa automobila. Ali dajte nam one slike prije nesreće. Imate da je prelepa, se sija, pa je zlat. Jo, vidi ovo. Pa čekaj, otkud zlatan Porsche kod tebe? Ne znam. Došao mi na ideju. Ne znam kako. A kako se, kako, odakle, je li to zlatna boja folija, kako to funkcioniše? To je hrom folija, nije obična folija, ali hrom. I to je dozvoljeno, ja mislim, u Dubaju, u Americi i u Srbiji, možda još neke zemlje, u ostalim delovima sveta nije, i u Turskoj, da, bravo, nije dozvoljena ta hrom boja, zato što ono, kao pravi refleksiju, jer je kao gledalo ceo auto. Dobro. A da, pravi refleksiju kada voziš. Kada voziš, da. Ček, dajte nam opet da vidimo ceo ta... Pre ovog momenta po kojem je Nikola posla se našao na svim naslovnim stranama i... Dakle, Nikola, ja sam čuo da ti ovaj Porsche devojka poklone, ali to tačno ili je? Ne, nije tačno. Nije tačno. Kako je? Čekaj, Nikola, da li bi ti nekoj svoj devojci poklonio Porsche u budućnosti ovakvu zlatnog? Za zlatnu curu, zlatan Porsche. Ona kaže da te voli... Baby of million dollars, za takvu baby of million dollars, one golden Porsche. Pa, devojci ne bi, ženi bi. Ženi bi? Da. To je dobar odgovor. To mi se sviđa. A ljubavnici? Danas, sutra, preko sutra? Nemam ljubavnice. Pa dobro, ima vremena. To obično ide u trećoj, četvrtoj godini braka kreće. Ne zanima to samo. To njega ne zanima. Dobro, Nikola, šta se dogodilo na ulicama Beograda kada je auto završio u ovom stanju? Ništa, najobičnija saobraćajna nesreća koja se događa svaki dan u Beogradu po jedno od 5 do 10 puta sigurno. Vozio sam, udario od pozadi.
Ko udari koga? Nisam te razumela. Ja sam udario tu neku devojku što je stajala u koloni i to je to. Ali dobro, jako si udario, ovo nije mali, mala... Pa ne, nego ja sam se tu potkopao ispod tog golfa, polo, šta je već bio. Pošto je on ceo plastičan, jer je to sportski auto, ne može da bude neki aluminijum ceo, jer bi bio težak, ne bi mogo da ide brže. To je sve plastika. Kolika je šteta? Pa, nekih 10.000 možda. Evra. Ne, dinara. Čekaj, da li ona tebi namigivala preko retrovizora? A reci iskreno. Ne znam, nisam primetio. Ja sam čuo da ti je namigivala. Ovo je ta fotografija gde nakon razlupano. Koga si prvo pozvao kada si razlupao zlatog Porschea? Prvo sam pozvao šlep službu. Da me oteraju odavde. Pa posle sam ušao... Ne, prvo sam u stvari ušao na Instagram, lažem. Da, da okačim klip, jes. Da su kola razbijena. Da su kola razbijena. Na Instagramu 150.000 još malo. Stvarno? Kako je skočilo od ovog događaja? Od ovog događaja je skočilo možda nekih 20.000. Čekaj, čime se ti baviš u stvari? Pa ne radi ništa. A voziš Porsche? Promovišem nerad. Pa dobro. A voziš Porsche? Pa vozim Porsche. A čekaj, zašto su stavili mediji ko je Čaletov sin? Ubiće me Čale. Pa to ima, ne znam, niste prikazali sad. U klipu sam ja rekao, kao... Šta da radim, ubiće me Čala, to je obična fora bila, ironično sam rekao, kao da me boli uvoz za štetu koka je načinja. A čekaj, ti Čale kupio ovaj Porsche ili si ga sam? Ne, ne, ja sam ga sam uzem. Koga kupio čovjek? Čovjek radi biznis glavom, nije fizikalac, razumiješ? Vjerovatno od društvene mreže. Društvene mreže, da. Aj reci ovima, jesi završio neke visoke škole i tamo naučio neki posao da radiš ili si naučio ovako da radiš? Ne, u škole imam samo srednju školu. Čuli, draga deco? To je teorija Miroljuba Petrovića, da. Pa i moja isto. A kaži mi, Nikola, to mi je mnogo interesantno. Koliko može da se zaradi preko društvenih mreža? Pa sad, zavisi koliko ste popularni i koliko ste pametni da... 150.000 nije neki broj. O kako nije 150.000 pratilaca? A, nije neki broj. Ima moja mala neka, mislim, ima 700.000. Ima, da, to su uglavnom lažni pratilaci. Pa sad sam te da kažem. To su mišljeni, a njega pratila lažni. Ja imam 73.000, ali su pravi pratilaci. Ja znaš, Nikola? Da, da, da. Jedno, moji su pravi. 73.000 su pravi. Eto. Tvoji su 100... Jer bolje imati 150.000 i 73.000 pratilaca na Instagramu pravih nego ukupljenih. Tako je, da. Jovana, ovo su... Njega prate lavovi, a ove što imaju milijonski pregled, njih prate miševi. Tako da, jedan lav redi ko milion miševa, tako da. Tako je. Koliko možeš da se zaradi? Ti si PR od gospodina. Ne, sviđa mi se, ja podržavam, evo, ti kad si slupao auto, nisi se iznervirao, nisi dobio dijabetes, seo si na havu, javio na Instagram, tako? Tako je, da. Znači, čovjek nije rob materializma. Čekaj, on interesuje kako preko pija, mislim, šta, kako si zarađuješ parice, baš vidim. Što? Pa sad imate, možete napraviti neki svoj brend, na primjer, to radi uglavnom sa svi ti jači, čim malo... Ali šta si ti uradio, baš mi interesuje. Malo se više, pa ja sam... Ne znam kako da objasnim. Radi razne stvari. Izbacuš klipove? Izbacujem klipove, da. Koji su interesantni? Interesantni, jesu. Jesu. Ko je sad najjači tu od youtubera, instagramaca? Ja sam bio, volim Instagrama, instagramci. Ne pratim našu scenu ošte. Ne zanimam to. Nego svetsku? Pa ni svetsku. Gledam neke naše, one malo zanimljivije. Tipa, evo, Balkan Info gdje sam gostao o tome. Ovi youtuberi, to je meni smešno, to je dečije po meni. Ja to ne volim da gledam, iskreno. A da te pitam, jel devojke vole dobre automobile? Otkud ja znam, nisam devojka. Pa dobro, nema veze što nisi. Da li ti šalju poruke, da li te se udvaraju? Pa sad možda šalju zbog mene, možda zbog auta. Ne mogu ja to... Neće on sigurno meni da se javi sa porukom, je dobar ti Porsche. Čekaj, ajde sad iskreno da mi kažeš. Koliko devojaka ti je poslalo poruku u momentu kada je odjeknula vez da si slupao zlatnog Porschea? To je dosta. Eto, vidiš kako znam. Ali možda su se zabrinule. Da mi se nešto nije desilo. Slušaj, ako si dobar ljubavnik, kao što je dobar tvoj automobil, onda ne smem da je tako. Ne, pa ne znam. On traži, Jovana, on traži drugu vrstu devojke. Njega ne interesuju materne stvari, to... Čuli ste da će on to ženi da pokloni ovakav Porsche. Kako ga ne interesuje kad je kupio takav auto? On je kupio dobar auto da ide u tačke, neće vozi i Fiću. Pa što ne bi vozio Fiću? Da mu otpadnu bubrezi kad ide na pijacu i ovo ono. Ja sam ovaj auto kupio isključivo zbog razloga što je to meni marketing. Pokretan billboard, bukvalno, gdje sam izlepio svoje ime na Instagramu. I ono, da li je ružan auto, da li nije, svako će se okrene i da vidi ime, doći će kući, ukucat će, da vidi šta se dešava tu na Instagramu, tako meni skače boj prav. Iz marketičkih razloga. Iz marketičkih razloga. Mene automobili još ne ispunjavaju, iskreno. A šta ti ispunjava? To je naravno pitanje. Ha, šta možda ispunjava sa 21 godina? Pametne stvari, duhovne. Slušaš gusle?
Gusle? Ponekad malo, a? Slušao sam kao mali, iskreno. Eto viš, e, vidiš? Znao sam da ima neko. Nikolica je mislio da će da u studiju nešto da bude negativna prema njemu i to ne. Da, ja sam rekao gotovo, sad kad me napadnu tamo sa svih strana. A što misliš to? Što je tako umreženo mišljenje da bi te napala? Pa zato što, evo, ovih dana nisam vidio dva pozitivna komentara o meni, ni u novinama, ni u komentarima, ni nigde. Svi imaju nešto pljuje, napadaju. Dokazano je više da i negativni komentari daju popularnost, a popularnost... E, po meni je u stvari, ja sam posle slabo. Šta mene prigraš što me neko komentariše negativno? To su zavidni ljudi i to je to. Jer nikad te bolje neće prozivati, da kažem. Reci mi, kad se bude ženi, hoćeš da angažuješ menadžera ili ćeš sam da tražiš? Sam ću da tražim, valjda. Misliš da možeš sam da tražiš? Jesi imao nekad devojku? Jesi. I jesi raskinuo nekad s njom? Pa... Si raskidao sa devojkom? Raskidao sam ovako, da. I je li ti je bilo prijatno kad si raskidao? Ili ti je bilo bolno? A iskreno? Iskreno da budem, bilo mi je neutralno. Bilo ti neutralno? Da. Nije ono bilo ti lagano, ono, otkači. Pa lagano zato što... Pa to nije bila ljubav. To nije onda bila ljubav. Da. Pa nije bilo. Pa dobro. Bila. Ti si nju onda angažao kod tebe u agenciji da radi, vjerovatno. A usput si je ovo, malo ovaj, sirop u ušima. A ti bi, a si volao nekad neku devojku? Pa da, i trenutno isto. Da. Si emotivan? Jel misliš da si emotivan? Pa, otko znam, valjno. Ne mogu ja to pričam o sebi. To mora ta devojka kaže. Dakle, kad si raskidao, bio si neutralan. To je sad najbolji odgovor. Znaš šta bi ti ja predložio, Nikola? Pošto ti si mnogo uspešniji u biznisu nego ovi fakulteti za menadžment. Doktori nauke i to. Da ti pokreneš svoju školu za biznis. To ti je moj savjet. Da ti pokreneš školu gde ćeš da učiš ljude kako da rade biznis, jer ovi škola, razumiješ, ovi su... Tako da danju stoji koliko hiljada eura, jer ti imaš reference, ovi profesori si imaju plate po 300, 400, 500 eura, razumiješ, kako... Ili kako reče da promoviše nerad. Ma ne, za njega je rad ovo fizikalisanje u tri smene. Pojente, znate šta je bogat čovjek? Onaj koji ima slobodno vreme. On ima slobodno vreme i zato je bogat čovjek. Razumete? A za ove fizikalce je to nerad. Mislim, to je poremećen sistem vrednosti. Ja se slažem da sam fizikalce. Ja se slažem, ali dobro, nije loše biti ponekad ne fizikalac, jel? Kažu da su najuspešniji ljudi oni koji, ovo što je Miroljub rekao, koji imaju dovoljno slobodnog vremena da razmišljaju o idejama za budućnost. I da naš život zavisi od toga šta radimo danas i kakvi su nam petogodišnji planovi. Pogledaj, Jovana, ko su najbogatiji, materijalno bogatiji ljudi u svetu, ljudi koji nisu završili nikakve škole, koji nemaju nikakve diplome. Ali koji su nasledili ogromno bogatstvo. Šta su nasledili? Moram da se nadovežem negdje koliko si u pravu. Zato što kroz slobodno vreme, možda razmišljaš. Nego što se sve ovo decilo, kad niko te nije pitao ni za Oskar, da li si dobio, ni za projekat koji sad radiš, svi pitaju uvek koji ti je budući projekat. Znači, to je zaista kriterij. Tačno. Taj budući projekat i kriterij, mi tu se slažem. Šta je završio Zuckerberg, osnivač Facebooka? Šta je Bill Gates završio? Mislim, svi ti ljudi koji vode velike kompanije, oni nisu... Evo Nikola vozi najbolje auto. Ali vidite zašto ga on kupio? Nije ga on kupio da se mangupira, nego da pravi marketing. Znači, čovjek ima kefalo. I to je primjer pravo. To je pravi primjer. I on će da uloži, ne znam koliko je platio tog Porschea, on će da uloži puta... On je uložio... To je kad su prozivali predsjednika opštine Leskovac, Gorana Cvetanovića, ovi neki problematični mediji, kako je uložio, ne znam, 20.000 evra u muziku za roštiljadu. I sad ga kao potrošio velike pare. A Goran Cvetanović uložio 20.000 u muziku, a zaradio 2 miliona evra na roštiljadi. E, to je ovo. Nikola uloži u marketing, razumeš? I čak i ovo što je slupo auto, to će da mu bude dodatni marketing. Tako da, kad uložiš u prave stvari... Pa da, ali, slušaj, nemamo pretjerivati. Šta? Pa znaš, pa pretjerivati, pa molim. Pa pogledaj kako mu je skočila popularnost, jesna. Pa ne, pa ako je popularnost smisao života... Znači, skačemo u biznis. Ako je popularnost smisao, ne može biti. Pa nije popularnost smisao života, meni je popularnost smisao noca. Tako je. Ako je popularnost, preko popularnost se zarađuje. Na nekim drugim planovima dok se budeš bavio samo novcu. Znači, vrlo je važno uskladiti... Pare se prave dok sam mlad. Pare se prave da priprema infrastrukturu da se za porodicu. Podlogu, tako. Ako čovjek se uskoro ženi... A imaš neke druge, neke još planove? Trenutno nemam. Trenutno mi je ovo jedini cilj, jer mi to za sad dobro ide. Kad bude možda ostavilo jednog dana, bazirat ću se nešto drugo i to je to. Ili imaš ideje za neke nove klipove? Ali ti ovo je bio najgledaniji koji si pustio na Instagramu? Čekaj, klipove na YouTube-u ili... Ne, na Instagramu. Nisam ja na YouTube-u uopšte. Pa ja imam najgledanijih, da. Ja ne mogu da verujem. Toliko... Šta kažeš? Prasilaca može da napriš toke pare. A otac, a majka što je rekla? Pa oni, ono, malo ih je pogađalo to što sam mnogo bilo aktuelna, negativni komentari tamo vama, ali objasnio sam im da oni uopšte nema šta da se tu nešto, da ih dotiče ta tema, jer to je show business, to je to. Evo, Jovana, pitala si ga
šta ti je rekla devojka, on je rekao šta ima da mi kaže. Sme tebi devojka nešto da ti prigovara, da ti svoji pamet? Pa ne, mora se zna koja je glava. Čekaj, samo. Evo da pitamo niko. Jel sme tebi devojka da pita gde si bio, šta si radio, koliko imaš para? Ne. Ali ti stalno nju pitaš dirali te ko, fali li ti što? Da. On ima sve potame. Mora se zna ko zarađuje pare. On je devojci sve obezbedio i devojka nema šta da ga pita. Nikola, svaka čast. Promocija mačizma ovde. Dobar džuvegija. Šta ti tata i mama rade? Ništa, rekao sam. Moji su bili protiv ovo. Čime se bave? Otac mi ima građansku firmu u Nemačkoj, a majka, neću pričam čime se bavi, na nekoj visokoj poziciji. Ne bi. Dobro. Ajde da zaključimo sad sa Nikole. Nikola, je bilo okej? Okej je bilo, da. Ustanovili smo da sad s Miroljubom Petrovićem možeš da praviš fenomenalne klipove. Ne, baš sam vidio u emisijama, pošto smo gostovali u istim emisijama, da su izrazili ljudi želju da budemo tamo kao, kako se kaže, zajedno gosti. Da, to su bili ono top komentari. Nisam znala to. Da. Bože, sve to intuitivno. Vrlo često radim stvari. Zato što delimo istu ideologiju. Njega interesuju iste stvari kao i mene. Da, hvala vam puno. Stigli smo do kraja emisije. Hvala ti što si došao. Mislim da nije bolalo ništa. Miroljube, čuvamo decu. Vesna, hoću za kraj, samo da mi zaključiš šta će bude s Trumpom. Mislim, to je pitanje ovako... Jeste. Da se odgovori s jednim odgovorom, ne može jednom rečenicom. Ali evo samo da kažem, juče su bili ove velike demonstracije, odnosno podrške. Oko 2 miliona ljudi se skupilo u Vašingtonu. Prema izveštajima CNN-a, CBS-a, ABC-a, N1 i ostalih globalističkih ovih televizija, tamo je bilo nekoliko stotina ljudi. Znači, ono što je neverovatno, mediji koji su proglasili predsednika američke države, što je potpuno neregularno, nelegitimno, nastavljaju da otimaju informacije od naroda. Ono što je očigledno, obara se strašno poverenje u ove izbore, veruje se u prevaru. Čak 78% republikanaca, da što sam bilo istraživanje, veruje da su izbori pokradeni u korist Bajdena i čak 10% demokrata veruje da su pokradeni. Situacija u Pensilvaniji je najvrednija. Izgleda se dešavaju tu dobre stvari za Trumpa. William Barr, državni tužilac, je naložio prebrojavanje i u Michiganu i u Pensilvaniji. I ako se Pensilvanija otvori za Trumpa, onda je to utrt put ka pobedi. Eto, to je to. Čekaj, ona što nisi Nikola pitala šta misli o Trumpu? Nikola se ne bavi politikom. O, pa on sve zna, čovječ. On je multidisciplinaran. Šta da kažem? Pa ja verujem da je Trump pokraden. Veruš da je pokraden? Jer sam, koliko sam razumeo, on je valjda jedini političar u Americi koji je povukao onu vojsku sa dole Bliskog istoka, ostavio samo ove... Nije započeo rat. Tako da Americi to uopšte ne odgovara. On je forsirao ekonomiju, šta već, a njima odgovara samo da ratuju, to je to. Da. Dobro, boga mi svaka čast. Miroljube, tvoja procena za Trumpa i Bajdena? To su političke igre, to su nameštajke, tako da mi treba da idemo u prirodu, da se selimo u šumu, dolaze teška vremena. Evo, korona time, korona time. Živimo sa vukovima i medvedima, dolaze teška vremena. To su zapravo, poštovani gledalci, političke igre američkog prestola. I mi, Guto, stigo smo do kraja. Napokon. Zašto napokon? Zar nisi uživao? Pa bilo je, ne, bilo je zanimljivo ovo poslednje. Eto, bilo stresno? Ne. Nije? Ne, ne. Mene više ništa ne može da iznenadi u životu. Pa normalno, Guto, sve smo prošli, a tek šta nas sve čeka? Zamisli već sledeći petak, subota i nedelja. Biće ludo i nezaboravno. Kao vožnja Formule 1, vikend jutro na Happy-u. Sutra moje kolege Milomir Marić i Katarina Korša izveštavaće vas o najvažnijim društveno-političkim temama. A Guta i ja zakazujemo sastanak već za petak u 7 sati sa novim društveno-političkim i životnim temama. Pišite mi na moj Instagram profil Jovana Jeremić Milošević gde možete reći svoju priču. Ako je ona dovoljno interesantna i nada sve intrigantna, vi ćete biti gost vikend jutra na Happy u petkom, subotom i nedeljom. Hvala vam puno. Prijetno.